Dobro večer svima. Četvrta konferencija o darovitosti održana je u Beograđanki u prostoru Instituta za moderno obrazovanje i bila je prva u hibridnom formatu. Mogla se pratiti uživo i putem interneta. Bio je to svakako događaj koji se razlikovao od prethodnih, ali su se ljudi koji rade na razvoju talenata i darovitih ponovo okupili i podelili lepe i korisne trenutke. Danas ću o konferenciji o darovitosti koju organizuje Mensa sa partnerima razgovarati sa dve dame. Jasnom Adamov, koja je redovni profesor na katedri za metodiku nastave hemije na Novosadskom univerzitetu, i Gordanom Pavlović, koji radi kao vaspitač i rukovodilac vrtića Mrvica predškolske ustanove Dečji dan u Beogradu. Na samom početku ovog razgovora želim da vas pozdravim, da vam poželim dobro veče i da vam se zahvalim što ste danas sa nama. Dobro veče. Dobro veče. Jasno, mi smo se upoznali na prvoj konferenciji, rekli bi još davne 2017. godine u Novom Sadu, i od tada se redovno viđemo na ovoj manifestaciji. Kako ste doživjeli ovogodišnju konferenciju? Moram da priznam da sam oduševljena uopšte što je održana konferencija, jer kad je prošle godine otkazana konferencija, stvarno mi je jako nedostajala i teme i radovi, a naravno i ljudi koje sam tu upoznala. I ove godine jeste bio manji obim, nije bilo nekih ljudi koji su inače redovno dolazili iz Holandije, Nemačke, drugih, bilo je ljudi iz okruženja, ali preko video veze, ali i to što je bila manje je zapravo bilo dobro, jer to je, za razliku od ranijih, bila prilika da čujemo sve radove. Ranije smo uvijek bili podeljeni po nekim sekcijama, najčešće po temama, pa nisam ni uspevala da čujem sve ono što me je zanimalo. Ovog puta smo stvarno svi bili zajedno i to je bila jako dobra stvar, jer nam je pružila mogućnost da vidimo i šta svi drugi ljudi rade na ovom području. Da, i meni je to malo smetalo. Ja sam vodio jedan od tih nizova, da kažem, sesija, i nisam mogao da prisustvujem ostalima koji su me jako interesovali. To mi jeste predstavljeno problem. Ali ja da kažem, u dva dana mi smo želeli da što više tema pokrijemo i što više ljudi da imaju priliku da izlože svoje prakse, da podele ideje, iskustva i tako dalje. Gordana, tebi je bilo prvo iskustvo na mensurnoj konferenciji. Kakvi su tvoji utisci, šta si očekivala, a šta si ispostavila, da kažemo tako? Pa za početak, utisci su pozitivni. Svakako, ja sam bila sad u maloj prednosti, iako je to prva konferencija koju sam prisustvovala. Ona se održala na Institutu za moderno obrazovanje, a ja institut doživljavam kao svoju drugu kuću. Tamo sam član i proteklih godina pohađam razne seminare i obuke, tako da sam prilično, da kažem, došla upoznato. Očekivanja nisu, da kažem, nisam imala neka preterana očekivanja. Prvenstveno, tema o darovitosti je nešto što mene zanima, nešto, nije nešto čime ja vladam, ali svakako prilika da se sretnem sa ljudima koji se time možda bave na jedan, da kažem, temeljni način. Ono što se ispostavilo je da je to zaista bilo jedno fenomenalno okruženje gde su ljudi jako prijateljski, da kažem, raspoloženi. Odmah posle 10 minuta ja sam već bila u interakciji sa svima. Nekako sve se nekako prirodno razvijalo, uopšte i te prezentacije koje su bile na 10 minuta taman, dovoljno da čujemo o svakoj temi, a onda u zborniku da se bliže upoznamo. Takođe i panel i radionica, sve nekako bilo, da kažem, odlično, odlično stvarno. Osim te prijatne atmosfere koja je vladala, moram da kažem da sam se obradovala zato što sam dobila neke zbornike sa prethodnih konferencija od Aleksandre Borović, a ljude koje sam upoznala su stvarni kontakti. Stvarno, ostala sam u kontaktu i posle, evo sad je koliko prošlo mjesec dana, sa mnogima se čujem i eto, tu možda će se ukazati neka potencijalna saradnja. Tako da sve pohvale stvarno. Kada smo 2015. godine, Sandra i ja, razgovarali kako je to trebalo da izgleda, mi smo se dogovorili u neki format od oko prilike 100 ljudi. Mi smo želeli da bude premalo, ni previše. I ideja je bila zapravo da iskoristimo status Mense kao globalne organizacije i da kažem, omogućimo našim stručnjacima koji se na neki način bave darovitima, to ne moraju biti stručnjaci zvanični, to mogu biti roditelji, ali tako, članovi porodica,
da budu u prilici da slušaju stručnjake iz sveo sveta, da oni donesu neke dobre prakse kod nas, da podale svoje iskustva, ideje, saznanja, da nam omoguće pristup njihovim radovima i tako dalje. I ono što se desilo, to je jako interesantno, dve godine kasnije, 2017. godine, mi pravimo prvi skup, stotinak ljudi je bilo prisutno, i nevjerojatno ovo što je rekla sada Gordana, ja sam se ostavio kao kod kuće, ali tog trenutka kad sam ušao u prostor, to je bilo u hotelu Putnik u Novom Sadu, ja sam osjećao među svojima. I onda nije bilo teško ni zapodignuti neku priču, šalu, svi su smejali i tako dalje. I onda sam shvatio jednu, ajde kažemo, istinu. A to je da je niko u prosvetu nije ušao da se obogati, to je jedna stvar. Znači, njegovi motivi su da rade na drugima. I druga stvar, kogod je teška prosveta i kogod je traži unutrašnjeg mira i strpljenja i posvećenosti, rad sa darovitima je to vjerojatno na kvadrat. Tek tu nema ljudi koji su iz neke druge pobude i tako dalje. I onda sam shvatio da su to u stvari izuzetno plemeniti ljudi, otvoreni, spremni. Mislim, nema tu konkurencije, tu ne krijemo ništa jedni drugih. Mi hoćemo da pokažemo ostalima, da im otvorimo neke mogućnosti. Isto tako i doživljavamo da od njih želimo da čujemo šta imaju da kažu. E sada, zahvaljujući o nekim sticama nekih okolnosti, Jasna je ovoga puta zapravo imala dva rada, jel tako? Pa ajde da vidimo, izlaganja su bila interesantna, kao i uvijek krasili su ih izuzetno dobre prezentacije. Pa ja bih eto, Jasna, ako nije problem, malo da porazgovaramo o te dve teme i koji su zaključci koji su iza toga. Naravno. Prvo, hvala na pohvalama za prezentacije. Ja se mislim da je to vrlo važno i obično se trudim da lepo izgledaju. E sad, šta smo u stvari radili? Želili smo da se nadovežemo na neka naša ranija istraživanja koja su pokazala da većina nastavnika, istina hemije, ja sam hemičar pa tu populaciju najbolje poznajem, ali i drugih nastavnika, nikada nisu imala nikakva ni formalna ni neformalna obrazovanje neko u pogledu rada sa darovitim učenicima i da svi oni imaju veoma širok spektar raznoraznih zabluda uobičajenih za nastavnike kada rade sa darovitima. I sad prošlo je nekoliko godina od tih prvih istraživanja i želeli smo da vidimo da li je došlo do nekog napretka u razumevanju nastavnika, pa smo želeli da ispitamo da li nastavnici mogu da prepoznaju učenike koji su daroviti za hemiju, i to tako što su imali mogućnost da to urade na dva načina. Jedan način je bio ono na osnovu osjećaja, čisto intuicijom, a zatim su na njih primenili i standardizovani upitnik. E sad, šta se pokazalo? Da smo dobili raznorodne rezultate. Od toga da je se kretao broj darovitih koji su nominovani od strane nastavnike od 0,6% do 90%, što nešto govori o sposobnosti nastavnika da prepoznaju darovite, jer realna brojka je prema svim istraživanjima 8 do 10%. A isto tako, ono što nam je bilo veoma značajno je da nastavnici uglavnom zapažaju samo pozitivna ponašanja koje ilustruju neke osobine darovitih, a oni učenici koji su manje ekstrovertni ili koji zbog odnose sa nastavnikom kojim ne odgovara, imaju nekad problematično ponašanje, prosto nisu prepoznati kao daroviti, ostavljeni su sami sebi, što je veliki propust i to je nešto na čemu treba da poradimo. E sad, što se tiče ove druge teme o tome kako učenici uče, i to smo želeli da ispitamo, dakle kako uče učenici daroviti za prirodne nauke u odnosu na redovnu populaciju učenika. E sad, šta smo tu dobili? Da su daroviti učenici, recimo za hemiju, jedna homogena grupa koja ima veoma slične stilove učenja, motivišu ih iste stvari da uče i uglavnom, ne uglavnom, nego svi odreda imaju dubinski pristup učenju, dakle vrlo su zainteresovani za temu. E sad, biolozi također imaju neke slične osobine, međutim razlikuju se od učenika darovitih za hemiju, a svi zajedno se značajno razlikuju od učenika u redovnim odeljenjima, što samo ukazuje na potrebu da se nastavnici hemije, biologije, drugih nauka obučavaju da primenjuju konkretne metode koji odgovaraju učenicima darovitim za njihovu nauku, jer očigledno je da one nisu iste, da se ti učenici međusobno razlikuju i da treba da pronađemo način da se njima najbolje pristupi, a to je nešto što naši nastavnici, nažalost, još uvek ne znaju. Hvala, Jasna. Gordana, ti si svoj radni vek posvetila najmlađim uzrastima
i odskoro rukovodiš obdaništem. Kako se darovitost manifestuje u vrtiću i da li se planski radi na njenom razvoju, podršci, otkrivanju? Pa svakako vrtić je od uvek bila podsticajna sredina za svu decu, pa i za darovitu. I mislim da sad trenutno, da kažemo, uvođenjem novih osnova programa predškolskog vaspitanja i obrazovanja koje se simbolično zovu godine uzleta, se upravo i stvara ta neka atmosfera u kojoj, da kažemo, deca mogu da razviju pun svoj potencijal. Do skoro smo imali tematsko planiranje koje negde počelo da liči na školu i gde su vaspitači pokušavali da sustignu neke teme iz nedelje u nedelju, iz meseca u mesec, i negde se samo zadovoljavala ta forma. I sad trenutno mislim da se to sve negde menja, zato što se više, znači, udaljavamo se od tog tematskog planiranja, već je u fokusu projekat, odnosno projektno planiranje, i proces je prirodniji, mnogo prirodniji. A što se tiče darovitih, mislim, svako dete, mislim, ima taj potencijal u sebi, čini mi se. Tako da, bitno je sad koliko smo mi u stvari sad spremni da to primetimo i da, da podstaknemo. Pa da, apsolutno. Ja, eto, živim u uverenju da su najvažnije osobe u našim životima, pored roditelja naravno, učiteljice. I to kažem, učiteljice su one većina, učitelji ima jako malo, ali ne mislim da njih izostaje, naravno. Ono što mi je bilo jako interesantno, recimo, moj sin je već u obdaništu prepoznat kao darovit za glumu. Mi to nismo primetili kao roditelji, mi smo s njim svaki dan i tako dalje. Nama smo ukazali pažnju, skrenuli nam pažnju i kažem, vaš dete ima izražene sposobnosti za glumu. I kao ne bi bilo loše da ga prijavite na sekciju, u sekciju koja kod nas u obdaništu postoji. Mi smo ga prijavili tamo smo rekli da, zato mi završavamo predstavu, možda da sedi tu da sluša, da gleda eventualno, ali mi, kažem, već smo podelili uloge i još dve nedelje samo do predstave, nema tu šta, nema puno prostora. Mi smo rekli, nema problema, neka osluša, možda ga interesuje, možda ne, ali bukvalno, bit ću iskren, na nagovor o njegovih vaspitačica. I sljedeći put je rekao, tata, dobio sam ulogu, kaže, ja sam vatrogasac, neka mala princeza biologa. Ja rekao, super, divno, to neče se zanima. Sljedeći put je došao i kaže, tata, ja glumim cara, a car je najveća uloga, vodeća uloga koja je on, gde on bukvalno nosi celu predstavu. I mi kao, da, kako to i biti, ko će ga, mislim, znati, dve nedelje ima, nema šanse da nauči, ali dobro, deca su, bit ćemo oprošteno i tako dalje. I ja sam kao roditelj bio zatečen kako je on to odradio. Dakle, kao profesionalni glumac. I ja, da niti vaspitačica, bilo nikad ne bi upoznao svog dete s te strane. Šta više, on je nastavio svoju glumačku karijeru, glumeo je u predstavi Glinstva na krovu u Srpskom narodnom pozorištu, tri sezone, izuzetno bogato iskustvo i putovao je sa tim ansamblom i tako dalje. Potom je učestvovao u gomili projekata, dobio je i nagradu, posebnu nagradu za glumu i tako dalje. Ništa to ne bi desilo, ni vaspitačica nije rekla, on njih dve zapravo, vaše dete za to darovito. I dan danas on učestvuje na projektima i to ga ispunjava i tako dalje. Dakle, imamo i totalno drugačiji život da u vrtiću već nije bio prepoznat. Također sarađujem sa studentima, našim radnim studentima širom sveta, najviše oni koji su u Oxfordu, i kad sam s njima razgovarao, oni su rekli, učiteljica je najvažnija, ili nastavnica recimo matematike koja je znala da prepozna darovite i da radi sa njima posebno, da ima nekoliko pristupa, ne samo jedan standardni, kako to naš obrazovni sistem zahteva, zapravo vrlo pragmatično, ali to znači da se odričemo oni koji su daroviti, jel tako? Sad, meni interesuje isto kako se vodi računa o višem obrazovanju. Tamo su već ljudi prilično razvijeni, diferencirani, mislim da je tamo lakše uočiti neke stvari, pa jasno, eto, ako nije problem, čisto malo da porazgovaramo kako izgleda brigo darovitima na našim fakultetima. E sad, nažalost, moram da kažem da ne postoji neki sistematski pristup radu sa darovitima. Jeste da su oni već izgrađeni, da su odrasli, ali problem je u tome što mi jako malo vremena i provodimo sa studentima. Ta ih nekoliko sati koje ih viđamo nedeljno, za razliku od, eto, recimo, vaspitačica u vrtiću koje mogu po ceo dan da
posmatraju decu, rade sa njima i da ih upoznaju iz raznih aspekata. Mi, nažalost, jako slabo viđemo svoje studente, a sad pogotovo kako je korona, pa su svi zamaskirani, jedva da možemo fizički da ih prepoznamo, tako da nema govora o tome da saznamo šta misle, čemu streme, koje su njihove želje, ako nam se sami ne obrate. E sad, ukoliko su dovoljno hrabri i ekstrovertni da mogu da nam se obrate, onda naravno radimo sa njima, naravno to je prepušteno volji nastavnika i njegovoj želji da se tome posveti. Studenti koji izraze tu želju dobiju pomoć, dobiju mogućnost da se uključe u naučni rad, neka istraživanja, a ono gde to mogu nekako i da saopšte su često i međufakultetska takmičenja. Recimo naš prirodno-matematički fakultet ima takozvanu primatijadu, elektrotehnički ima elektrijadu i to su otprilike slični nazivi, gde studenti mogu da izađu, da se takmiče, da pokažu svoj talent, nije reč samo o naučnim istraživanjima, nego se takmiče i u sportu, umetnosti i drugim oblastima, tako da mogu i da upoznaju neke ljude slične sebi. Ako su zaista malo povučeni i slabije se druže sa svojim kolegama na godini, ovde mogu da upoznaju slične ljude, da ostanu s njima u kontaktu, ko zna, možda i ceo život sarađuju. E sad ja ću skoristiti priliku, pošto ste autor knjige Metodika nastave hemije u radu sa darovitim učenicima i pošto ste aktivni i u Petnici i tako dalje, koji su zaključci te knjige, šta je najvažnije u tom pristupu, po čemu se razlikuju oni koji su u Petnici od onih ostalih koji nisu? Eto. Ja sam u Petnicu prvi put otišla negde 2000. godine i od tada svake godine nekoliko puta idem i stalni sam tamo predavač, umeđu vremenu sam se uključila i u njihovu organizaciju i programsku komisiju i ostalo. Ono što je mene od prvog dana fasciniralo je entuzijazam te dece. Njihova energija. Oni su sposobni da ustanu ujutru rano, da ceo dan provedu u laboratoriji, da uveče pišu seminarske, rešavaju zadatke, a sve vreme se fenomenalno druže, divno se osjećaju, toliko uživaju u tome da sam se ja u to uključila i uživala i stvarno ništa ne rade zato što moraju da bi stekli neku ocenu, kod njih je motivacija unutrašnja. I to je ono što je stvarno predivno raditi sa njima i to je eto i bio jedan od razloga koji su me podstakli da se uopšte uključim u rad sa darovitima, jer toliko je uživanje raditi sa njima da prosto ne može čovek da propusti takvu šansu kada mu se ukaže. To je baš tako. Raditi sa darovitima je jako zahtevno. Jasne. I jako iscrpljujuće. Pričam iz ličnog iskustva. Ali nagrada koja dolazi od njih je nezamenjiva. To je nešto zaista, zaista posebno. Ja sam imao prilike da se bavim sa brzim uvima, kad pričamo o takmičarima, recimo, u tim kampovima za darovite i tako dalje. Brzina kojom oni uče, jednostavno, ljudi ostavlja bez daha. Ja nisam mogu da verujem kako se brzo razvijaju. To se dešava na naše oči. Gordana, šta je tebe povuklo da dođeš na tu konferenciju, da počneš da se baviš darovitima? Zapravo, interesuje me kako si ušla u svet rada sa darovitima? Recimo, to je eto možda malo i zanimljiva priča. Bio je jedan dečak koji nije voleo buku, a mnogo je voleo brojeve. U to vreme ja sam imala mlađu grupu koja je imala taj popodnevni odmor između 12 i pola dva. I on je voleo da se tu ušunja i da se igra, dok tu svira muzika, prijelo mu je. I tako jedan dan je samo rekao, Goco, hajde da radimo neku matematiku. I onda smo počeli tako da koristimo tu što nam se našlo, mislim nisam bila nešto pripremljena sad za tu njegovu matematiku. Tražili smo brojeve. Prvo smo ih našli u knjigama, na stranicama, pa smo našli, ne znam, u nekom sunčevom sistemu koji smo imali kao broj planeta. Pa smo našli u notama, pa su tu bile polovine, četvrtine kojima je on savršeno vladao i sad sam ja već počela malo da se brinem jer sam počela da trošim te neke resurse, da li ja sad uspevam da postignem i da mu pružim to što njemu zapravo treba. A inače, posle tih sat i po vremena koliko smo mi tu radili bez pauze, ja bi mu rekla, ja sad sam se stvarno umorila i rekao, moram i da podignem decu. On kaže, dobro, vidimo se sutra. I samo bi otišao kao da se ništa nije desilo. Tako da sam ja počela malo da se pripremam sad za te njegovu igru sa brojevima. I imala sam neku literaturu, išla sam i na neke seminare, ali nema dovoljno tih obuka koje bi mogle, mislim, koje sam ja barem pronašla da bi mene pripremile. Tako da ova konferencija je stvarno bila
super prilika, ali ne samo za to kao identifikacija i šta sa tim darovitima na uzrastu. Čula sam bukvalno sve dok stignu do, da kažemo, posla. Znači, jedan ceo, da kažem, period života, što je vrlo važno i sad menja se tu i perspektiva šta ja iz moje pozicije trebam da pružim tom nekom detetu koje je evidentno darovito. Eto, to je recimo razlog zašto sam uopšte ušla u priču. Ako mogu ja da se uključim, absolutno, samo malo, da, ja imam jedan primer isto jednog deteta koje me je opredelilo za rad. Jedan dečko, reći ću mu ime, mali Laza, je dolazio kod mene na neke dodatne časove hemije jer je išao u odeljenje za darovite učenike i prosto nastavnica hemije nije uspela da pronađe pravi pristup koji je njemu odgovarao. Mislim, on nije bio zainteresovan specijalno za hemiju, njega su zanimale gomile drugih stvari, ali eto, nije želeo da ima baš dvojke iz hemije, pa eto, počeo da dolazi i kroz rad sa njim sam shvatila koliko je to divno. On je bio na samom početku učenja hemije, to je 7. razred, tek je počeo da ulazi malo u taj svet, ali je toliko logično razmišljao, toliko ga je puno stvari zanimalo, postavljao je toliko izazovna i zanimljiva pitanja da sam ja prosto bila ljubomorna kako se ja toga nisam setila i mi smo svi, i moje kolege i ja, prosto neke stvari primamo zdravo za gotovo, a on se upitao o nečemu i ja dan danas njega citiram kad pričam studentima o darovitosti i njima postavljam ta ista pitanja da vidim kako će se snaći. I prosto sam želela da ta svoje iskustva u kojima sam stvarno izuzetno uživala, iako sam morala posebno da se spremam pa sam shvatila koliki je to izazov, eto, želela sam da ih podelim sa drugim nastavnicima koji možda nisu imali ta iskustva, možda se ne snalaze dobro u radu s darovitima, a prosto eto mogu da im pomognem tako što ću im preneti konkretne primere koje sam, ili neke načine rada koje sam primenjivala u radu sa Lazarom. To je lep primer. A ono što je neko iskustvo, da darovita deca ostaju usamljena iz više razloga, da ostaju, ako kažem, da ih ne razumiju njihovi vršnjaci, s jedne strane, s druge strane, ne razumiju oni svoje baš vršnjake koji hteli da budu u toj grupi. A što se tiče samih nastavnika, problem je još izraženiji zato što ta deca idu brže od plana, njih te stvari ne interesuju, oni postavljaju pitanja koje su nezgodna, koje prevazilaze nastavni plan i program, i onda traže toliko pažnje da nastavnici osjećaju da uskraćuju tu pažnju ostaloj deci, a pošto je njih mnogo više, a onda je prilično jasno ko će da ispašta, da kaže. Me je više puta rečeno, nema, postaviš pitanje, dobit ćeš 5, ništa se ne brini, radi šta hoćeš, samo nemoj da smetaš više. A ja sam postavio pitanje ne zbog ocene. Dakle, ja nisam uopšte nikad bio perfekcionist što tiče ocena. Meni su jednostavno interesovali logika koja iza toga sledi, kako da razumem to. I najgore sam prolazio kad postavim pitanje na koje nastavnici nemaju odgovor, onda sam, znači, me su ili voleli ili me nisu voleli. Dakle, niko nije pre mene bio ravnodušan. Ja uopšte ne mislim ja neki genijalac, da sam izuzetno darovit i tako dalje. Onda mogu samo da zamislim kako je bilo onima koji to zaista jesu i kako još uvek. Tako da ne znam šta bi mogli da uradimo da to promenimo na neki način. Znam da roditelji imaju velike probleme sa tom decom. Meni se obraćaju neki prijatelji koji nesporno imaju darovitu decu. Ta deca im prave ogromne probleme. Sad su još u pubertetu, recimo. Tada problemi postaju nerešivi za roditelje i onda se samo mole Bogu da ne odu na lošu stranu. Roditelji mogu da odu, da postanu i loše osobe na neki način, da se bave kriminalom i da nas drugima zlo i tako dalje. Tako da ja sam prilično siguran da je zadatak svih u nastavnom procesu, od vrtića do fakulteta, da budu uzori i da toj deci prenose pravi sistem vrednosti. Oni, razliku roditelja koji utiču na nekoliko svoje dece, nastavnici u tom procesu utiču na stotine i hiljade vremenom, je li tako, života, a i još dalje, jer i ti ljudi koji, na čije će razvoj oni da utiču, će imati svoju decu, imaju svoje okruženje i tako dalje. I ja ne znam kako da naglasimo značaj te profesije. Volim da kažem jednu priču iz stare Grčke koji su rekli, kaže, ako Atinjani, ako ne bude u Atini, ne bude krojača, Atinje će ići goli. Ako ne bude obućara, ići će, koji pravi cipala, ići će bosi. Ali ako ne bude učitelja,
onda nema Atine. I to je bukvalno na tom nivou. Sad meni interesuje šta bi mogli da uradimo, čisto kao neko razmišljanje. Šta mislite, koji su ti mali koraci koji svaki nastavnik može da uradi? Ja krećemo recimo od vrtića, Gordana, da li si razmišljala kako, šta rade učitelji, vaspitačice da pomognu toj deci da se razvije dobro, da ih usmere u pravom pravcu? Šta misliš, po tebi, šta bi bilo najinteresantnije da daš kao ideju svojim kolegama, koleginice o pretežaju? Svakako, ako dete pokazuje, kažemo, neku posebnost u nekoj sferi, treba mu dati što više prilika da istražuje to svoje interesovanje. Ali isto tako, mislim da je važno i da ima širinu. Ako sad govorimo o tim brojevima i toj matematici, nije prirodno da sad dete samo radi matematiku, pa onda krene u školu, ide na takmičenja, pa krene u gimnaziju matematičku, pa na fakultet i bude profesor. Mislim, matematika se sadrži u mnogo drugih stvari i mislim da u tom smislu treba da ima širinu. Eto. Recimo, tako ja razmišljam. Pre svega treba da bude dete, ali tako? Tako je, da se igra. Ali i sama ta darovitost, mislim da će se ona razvijati, mnogo je važnije do 6. godine, pošto se inače i formira 80% ličnosti, da negde razmišljamo o tom emocionalnom sazrevanju, o socijalnom sazrevanju u odnosu sa drugima. I upravo to daroviti da li su prihvaćeni ili ne prihvaćeni. Možda im raditi na samopouzdanju, pa nećete biti prihvaćeni baš uvek. I da je to u redu. Tako da razlikujete se i to je u redu. Mislim, prihvatamo različitosti. To učimo valjda od malena. Jasna, šta mislite, koliko je petnica bitna da se ti, da ti daroviti zapravo vide da nisu usamljeni, da nisu greška, da nisu promašeni. Jer znam da tamo ne idu samo daroviti, tamo idu pre svega visokomotivisani učenici. Da. I tako i oni kažu, ne radimo sa daroviti, radimo sa visokomotivisanim. Tačno, da, to je njihov stav, ali svi ti koji tamo dolaze vrlo često ispoljavaju sve te karakteristike darovitih i mnogi od njih zaista izaberu to kao neki životni poziv u kojem budu vrlo uspešni. Ali mislim da je taj način organizacije veoma važan i na sreću mi imamo Petnicu koja je to jedini centar u ovom regionu koji okuplja takvu decu koja su posebno motivisana da uče, tu se oni upoznaju sa drugima. Dobijaju možda i neke druge pristupe. Nastavnici koji dolaze tamo i oni koji vode seminare su drugačiji. Nisu oni stereotipni nastavnici koji sve rade frontalno, ono ex katedra, što stvarno nije način na koji se može raditi s darovitima. I njima stvarno treba obezbediti celokupan razvoj. To je ono što Petnica omogućava. Ne samo bavljenje određenom strukom. Omogućava im da se druže, da se upoznaju, da razvijaju i one druge veštine, ne samo da im se prenose činjenice, jer današnje vreme činjenice su lako dostupne na bilo koji način. Uloga nastavnika se sada menja, nismo više izvori informacija, nego treba da obratimo pažnju da se razvijaju i veštine komunikacije, timskog rada, donošenja odluka, upravljanja vremenom. To je sve ono što Petnica tamo kroz način rada obezbeđuje, što je posebno važno, možda baš eto za darovite, naravno važno je za sve učenike, ali za darovite posebno, jer oni vrlo često imaju, evo kao što je i Gordana rekla, taj problem prihvaćenosti, odbačenosti, povučenosti i tamo se osnažuju, nauče da i te veštine kod sebe razviju, a ne samo da budu usko specijalizovani za oblast koja ih zanima. Jasno. Pored Petnice, Srbija još uvek ima, reći ću, ostatke sistema regionalnih centara za talente. Mm-hmm. I tu je centar iz Pančeva, koji zove Mihajlo Pupin, verovatno jedan od vodećih. Imam Beograd 1, Beograd 2, Mihajlo Pupin je definitivno u prvoj ligi. I ja sam imao to veliko zadovoljstvo da budem predavač na njihovim kampovima za darovite. Desu se dve stvari fenomenalne. Prvo, ono možda manje bitno, da je moj sin, koga sam odveo tako da mi pomogne nešto, bio udušeljen. Kaže, tata, ali ovi me uopšte ne šikaniraju. To je jako tužno, on je to doživljavao u školi od svojih vršnjaka. I otišao je tamo i oduševio se. Kaže, pa oni su i stariji od mene, razgovaraju sa mnom. Mislim, to je bukvalno drugačije okruženje. A s druge strane, posle predavanja koje sam imao od sat i po, ja sam ostao još bar toliko u razgovoru sa njima. Oni su okupili oko mene
i postavljali su pitanja iz svih mogućih sfera, a to su shvatili da imaju dobrog sagovornika. I to je jako interesantno bilo zato što su njih kuvarice zvale da dođu da jedu, oni još nisu išli na ručak, znači to ih nije toliko interesovalo, a i mene su zvali kolege koji su bili na drugom mjestu na ručku, međutim, meni telefon bio isključen i ja nisam primijetio kako vrijeme leti zapravo. Dok nije došao moja supruga i kaže, Peđa, zovu te već neko vrijeme, pošto ne mogu da obim, zvali su mene, treba da idemo. Ali i meni taj rastanak teško pao, da budem iskren, isto koji njima, tako da sam i obećao da ću shvatiti i te godine sam se i vratio. Ali sam shvatio zapravo da oni tamo žive, reći ću, bekovite trenutke. Da je to nešto posebno i da ti njihovi organizatori, da kažem, na čelu sa doktorom Cucićem, ih samo puste. Ne treba ništa da se bave puno s njima i samo im pomažu zapravo, vide gde su im interesi, tako da je naravno postoji program obuka, predavanja, sve to, ali kada ne postoji ništa, to je slobodno vreme, to je potpuno iskorišteno vreme. Oni jednostavno nestaju. To je jako interesantno bilo osvedočiti, da kažem. E sada, pitanje opet, pošto je taj sistem regionalnih centara prestao da bude finansiran od strane države, pa je dobar deo toga i zamro, kako vi doživljavate, da li to možda bude deo oživljavanja toga, deo rešenja za podizanje ove nacije ili to možda i nije nekog značaja? Evo ja ću. Svakako da je izuzetno važno i bilo bi jako dobro da se to stvarno pokrene ponovo. Koliko god ti ostaci sad funkcionišu, uvek može naravno da bude i mnogo bolje i sa nekim ulaganjem i boljom organizacijom moglo bi da bude obuhvaćeno i više dece. E sad, ono što bi pored tih centara možda moglo da se upotrebi, to je nešto što smo i na ovoj konferenciji spomenuli, je upravo onaj mentorski rad, sistem formiranja možda neke mreže koja bi povezivala učenike koji u svojim sredinama prosto nemaju priliku da ostvare ono što žele, da saznaju šta ih zanima. I s druge strane stručnjaka iz nekih oblasti koji bi bili voljni da im pomognu tako što će raditi sa njima, upućivati ih na neke izvore, davati im neke ideje ili jednostavno deliti svoje iskustva, svoje osjećanja kroz koje su možda prošli kad su i oni počinjali da se bave nekom oblašću i prosto da čak i ne moraju biti u istom gradu, u istoj sredini i danas uz ove tehnologije lako možemo da se povežemo i na daljinu. I zaista bi bilo jako dobro kad bi mimo tih centara bila uspostavljena jedna ovakva mreža. I evo ja se javljam odmah dobrovoljno, ukoliko to postoji ja se javljam da budem mentor. Ako ne postoji, možemo i da formiramo, tako. Gordana, da li vas u vrtićima obilaze stručnjaci za darovite? Da li vam pružaju neku podršku, pomoć? Da li vam ukazuju na neke načine rada sa decom? I kako to funkcioniše u vrtićima? Nemamo mi takvu vrstu pomoći, definitivno. Sve se svodi na to koliko, da kažemo, pojedinac intuitivno ima potrebu da to istražuje. Mislim da suštinski je da to glavni problem ne samo u vrtiću, nego u cijelom tom sistemu, da imate izuzetne i vaspitače i učitelje koji sjajno rade svoj posao, ali uopšte ne obraćaju pažnju na to da li su ta darovita deca tu u grupi. Mislim, oni sjajno rade posao sa svima i mislim da negde da upravo to, ta svest, podizanje svesti kod ljudi da su ta darovita deca tu, da ih mi gubimo iz generacije u generaciju, zato što ih ne primećujemo, je važna i upravo ovakve konferencije mogu da budu dobar put da se ljudi osveste. Hvala. Ja ću polako preći na pitanja koje mi polako stižu. Nikola Ranković kaže da li je nadarena deca uvek imaju, da li je verovatno, nadarena deca uvek imaju nadprosečan koeficijent inteligencije, odnosno IQ. Jasno, da želite, vi odgovorite ili ja? Ako ne, onda ću ja. Pa, ona saznanja do kojih sam ja došla je da uglavnom imaju visoki, da je to jedan od osnovnih kriterijuma kada se i utvrđuje darovitost. Naravno, nije obavezno, zavisi za koju oblast. Ako pričamo o intelektualnoj darovitosti, onda naravno visoki IQ je svakako karakteristika. Međutim, imamo darovite i za druge oblasti, u sportu, u umetnosti. I zaista se ne očekuje od jednog slikara ili fudbalera ili bilo koga takvih oblasti da mora koeficijent inteligencije. Dovoljno je i da
bude stvarno talenat za neko umetničko područje. I evo, od klasičnog primjera Mozarta kao wunderkinda, koji je očigledno bio genije za muziku, a svi znamo da se u običnom životu nije baš najbolje snalazio, ni u društvu, ni finansijski, pa eto, i dan danas ga spominjemo kad ga padne na pamet neki darovita osoba, svi se setimo uglavnom u prvih pet sigurno će biti i on. To važi i za neke. Očigledno jasno ima problem. Jeste da jasno. Ja malo gubim zvuk i sliku. Nadam se da smo tu i dalje. Jesmo. Da. Čujemo ovo sada. Ajde ovako da ja kažem kako je to izgledalo. Nauka zvanično počinje da se bavi darovitima. Jasno, mi čujete? Ja sad čujem. Dobro. Nešto se gubi, malo zuji, ali dobro je, tu smo. Dobro. Gordana, ti čuješ sve kako treba meni, ali tako? Odlično. Dobro. Dakle, nauka zvanično počinje da se bavi tamo, darovitima tamo pred kraj 19. veka i prilikom 20. I onda je prva pretpostavka bila zapravo da je visoki IQ odlika darovitih. Zapravo tada i nastaju ti testovi inteligencije i to je nekako držano u fokusu. Međutim, pokazuje se da neko možda bude visoko inteligentan i da ne bude uopšte kreativan. I onda su shvatili da je možda kreativnost bolji kriterijum, pa su onda stavljeni fokus, odnosno pod lupu stavljeni kreativne osobe. Onda su shvatili da postoji puno kreativnih osoba koje nisu produktivne. Dakle, one imaju nadprosečno visoke kreativne sposobnosti, ali ništa ne rade, ništa ne doprinose. Pa je sad neka, da kažem, neki pristup je da se gledaju produktivni kreativci, ali koliko je slabo naše shvatanje darovitosti govori činjenica da postoji preko 160 definicija. To je na prvoj konferenciji ustvrđeno da postoji preko 140, na sljedeću su dopunjeno da je preko 160, a trenutno u četvrtoj konferenciji su pričali da možda ima oko 200 definicija darovitosti. I onda me interesovalo prilično brzo, pošto ja, ajde kažem, imamo inženjersku pozadinu, me interesovalo prvo da se mi dogovorimo oko pojma šta je darovitost, kako to nismo uspeli na lokalu. Ja sam onda kontaktirao američku mesu, pošto oni imaju izuzetno razvijene programe za sa darovitima, i onda sam dobio jednu jako simpatičnu informaciju, a to je da svaka država, Sjedinjene Američke Države, može da koristi svoju definiciju, ali još mnogo, mnogo značajnije je da svaka obrazovna ustanova može da koristi svoju definiciju. I onda dolazimo opet u velik problem, jer imamo i tamo mnoštvo definicija. A onda smo čuli, mislim to na trećoj konferenciji, bilo da je načinjen veliki napor da se dođe do definicije, da su okupili najveće stručnjake za darovitost na jedno mesto, da su im dali nedelju dana vremena da iz svih tih 200 definicije zaberu ono koje će biti opšte prihvaćeno. Posle 7 rezultat je bio takav da su oni zapravo samo te definicije podijelili u 10 kategorija, što znači da nisu baš puno odmakli, a puno su se trudili nesporno. Tako da je ovo jedan vrlo kompleksan fenomen koji ja se bojim nećemo dokučiti još duže vreme, ali on definitivno prepoznatljivo postoji, ima veliku vrednost i ta vrednost vremenom dobija na značaju, tako da je ulaganje u darovitost zapravo najbolja investicija. To bi bilo to, da vidimo dalje. Sanja Marković kaže da darovita deca vrlo često marginalizowana grupa dece. To je zaključak, to smo mi malo pomenuli. Nikola Ranković kaže, ja znam par njih koji su nadareni, ali se razlikuju u nivou produktivnosti. Naime, među nadarenima ima i lenjih osoba, koliko sam primetio. Da, apsolutno. Oni su svet, kao i svi ostali. Pa me zanima, gde leže taj ključ produktivnosti? Da li je to formirano djetinjstvo ili ključ produktivnosti? E, sad je ovo već dubinsko pitanje, što bi rekli. Jasno, da li imate neko mišljenje po tom pitanju? Ja mislim da je to unutrašnje. Motivacija. Ali dobro, kažem motivacija. Motivacija. Kako motivisati nekoga?
Znači, da li, ako kažemo to unutrašnje, znači, možemo kažemo da to neko ima ili nema, ali složite se, ipak možemo da postaknemo tu motivaciju. Da, ali meni motivacija nije dovoljno jaka reč, zato što motivacija mi je nekako kratkoročna. Mislim, neka upornost, pre bih ja možda rekla. Istrajnost. Da, istrajnost, da. Jer motivacija, da kažem, mislim, niko nije motivisan. Motivisani smo da radimo lepe stvari. To nas motiviše. Ali kako se sad mi to motivišemo da radimo nešto što nam možda i ne prija u tom smislu? Tako da, ovaj, jer ipak ti kad prolaziš kroz to neko, da kažemo, tu, zato kažem upornost. Upornost da istraješ i kad je teško i kad je dobro. Dobro, jasno. Hvala, Gordana. Yes, ali tu se opet postavlja pitanje, a kako motivisati nekog da bude istrajan? Možda ja na tu reč motivaciju malo previše polažem pažnje, ali i dobra organizacija i naravno podrška okoline, podrška porodice, podrška škole. To je sve nešto što utiče na dete da se posveti onom što voli. Mada mislim da se prosto neko rađa sa tom upornošću. Gledala sam davno jednu emisiju u kojoj Novak Đoković objašnjavao svoje početke, pa su njegovi roditelji rekli kako je on po 2 sata umeo da baci lopticu, udari reket, servira, baci lopticu, servira i tako dugo. Prosto nešto čoveka iznutra tera da se time bavi. I ako to čovek nema u sebi, ja mislim da mi spoljašnjim faktorima ne možemo značajno da utičemo. Možemo da mu olakšamo bavljenje time čime želi da se bavi, ali da nateramo nekoga da se posveti nečemu, ne možemo bez njegove unutrašnje želje. Popuno slažem. S tim da ja mislim da unutrašnju želju mi možemo da postaknemo, da probudimo. Moje iskustva, pošto radim sa drovitima unazad godinama i tako, svi oni imaju želje. Zapravo svi mi imamo želje. Problem sa željama je to što su ono promenjiva kategorija. Dakle, to je pokretna meta. Kad se probudimo jedne želje, kada smo gladni imamo druge želje, kad smo bolesni treće želje i tako dalje. I onda, u principu, ako se prepustimo tim željama, onda se manje više vrtimo u krug, tako podmirujemo neke osnovne potrebe. Ono što, osim želja, imaju uspešni, to su ciljevi. Recimo, Novak Đoković imao cilj da bude svetski prvak u tenisu. I ako pogledate njegovu emisiju, taj ja 4 godine imao, on kaže da će biti svetski prvak u tenisu. I to tako kaže, s takvom uverenošću, da je bukvalno izabrao svoj poziv, to je njegov poziv. Naravno, takvih ima jako puno, on je u tome uspeo. I onda se postavlja pitanje, ok, ako je on uspeo, ostali nisu, gde je razlika? Da, definitivno ono što on nosi u sebi, ali isto tako ciljevi ukazuju na odredište, destinaciju treba stignemo. Ali oni sami po sebi su pasivni, oni stoje negde u daljini, ali tako? Ono što zapravo nas vuče ka tim ciljevima su sistemi. Sistem treninga, da taj Novak Đoković nije trenirao svakog dana u sistemu treninga, on ne bi postigao to. Isto tako razgovarao sam sa Stefanom Milenkovićem i on kaže, da, bilo je dana kad ja nisam hteo da uzmem violinu u ruke, ali zahtjev je bio takav. Nekada otporavim sa oduševljenjem, nekada ne, ali to je sistem koji me tera napred. I eto, moram se pohvalim da sam uživao u njegovom društvu. To je jedna svestrana ličnost sa jako punim svatkih priča i tako dalje. Tako da onda vidite zapravo šta je bitno. Oni koji nisu imali sisteme, ti su prepušteni sebi. Oni koji imaju, ti idu na sam vrh. Što kažu, nebo je granica. Tako da, ako imaju, a recimo oni imaju vizualno ciljeve u svojim glavama, sa tim ležu i sa tim ustaju, i ceo svoj život posvećuju tako nečemu. S moje strane, da će neko skoči centimetar više ili manje, nekako ne doprinosi civilizaciji, ali to je njihov poziv koji njih ispunjava. Dakle, oni imaju pred sobom jasan cilj što treba da urade i idu ka tome, što kaže, vodeno istreno, bez oklevanja. Dobro, ja pozivam sada da kažem naše one gledaoce koji nas prate da postave pitanja, da malo o tome još porazgovaramo. Mi već pismo neki 45 minuta, otprilike ovo vreme ja i volim da pozovem gledalce da postave pitanja, da odgovorimo to što njih interesuje, ne što mi mislimo da ih interesuje. Tako da, dok ne stine neko novo pitanje, ja ću pitati vas, vi ste majke obe, ali tako? Da. Koji je najbolji savjet koji ste dali svoje deci?
Teško pitanje. Moja ćerka je već odrasla, ima 25 godina i mislim da je jedna od važnijih stvari na koje sam joj ukazala je da sama bira, sama donosi odluke. Ja ću biti tu da joj pomognem u tom procesu donošenja odluka, ali da joj neću nikada nametati ono što ja mislim da je za nju dobro, ali ću joj pomoći da možda odluči u nekoj situaciji šta je dobro, šta nije. Ona je otišla profesionalno na sasvim drugu stranu od mene. Ona je grafički dizajner, dakle obacila se u umetnost, nikako nije otišla u prirodne nauke. Ja sam jako podržala taj njen stav jer je ona zaista jako dobro u tome što radi. Tako da je osnovni savjet bio nauči da sama odlučuješ o sebi, odvagaj dobro šta je za tebe dobro, šta nije, šta te čini srećnom, a šta ne, i neka ti to bude ono što će te voditi u tvojim odlukama. Jako lepo. Gordana, sačekat ću sa odgovorom tvojim da čitam pitanje, jer cijela ideja je zapravo da omogućimo da ljudi postave pitanje. Kaže ovako za Jasnu. Spomenuli ste privatne časove iz hemije. Da li droviti učenici pohađaju privatne časove? Ako pohađaju, da li mislite da potreba za privatnim časovima postoji jer su učenici nedovoljno pažljivi, da je profesor nedovoljno posvećen, neadekvatan program ili šta? Na sobstvenom primjeru sam vidjela da ti časovi postoje, ali to nisu privatni časovi u onom klasičnom smislu radi popravka ocene. To su časovi u kojima deca dobijaju šansu da saznaju nešto više ili nešto drugačije ili na drugačiji način. Kada sam radila sa ovim dečkom koga sam spomenula, ja sam morala da dobro razmislim kakve metode ću primeniti. Nije bilo on dođe pa sluša šta ja pričam, nego sam osmišljavala od igara za njega do istraživačkih radova, problema, nekih projekata u kojima je on vrlo rado učestvovao i zato i kažem to je bilo i za mene novo iskustvo, ali oni dolaze zato što im je potrebno nešto više, zato što njihovi nastavnici, bilo zbog velikog broja učenika u razredu ili neiskustva u radu s darovitima, nedostatka želje da rade sa darovitima u krajnjem slučaju, nisu bili spremni da se njima posvete na taj način. Pa evo, bila je prilika da upoznam to dete koje je zaista bilo sjajno i stvarno bi bilo šteta da nije dobio odgovore na neka pitanja koje veoma značilo. Da, pa ceo obrazovni sistem je zapravo prilagođen većini učenika. Se opet znači ne čujemo. Peđa, jesmo tu? Da, da, ja vas ne vidim, ali vas čujem. Evo kaže ovako, čitam komentar. Ljiljana Lazarević kaže, mišlja sam da ukoliko se ne postavlja adekvatni zadaci deci u skladu sa potrebama, da prosečne zahteve oni rade s lakoćom i vremenom razvijaju odnos prema obavezama, da je lako, jednostavno i brzo i da izgube osjećaj da je potreban napor da se nešto uradi. I to vodi ka lenjosti. A sa druge strane, školski sistem podeljen na predmete ne pruža okolinu koja može da stimuliše sve oblasti darovitosti ili kreativnosti i dete koje svakodnevno nema kontakt sa oblašću koje ga zanima gubi motiv, ne postavlja jasan cilj jer ga ne poznaje dovoljno. Izgleda da je Jasna izgubila internet vezu, ali nema veze, tu je Gordana. A Gordana treba da govori na pitanje koje sam postavio. Dobro. Pa ne znam, ja, moja deca su još uvek, nisu mislim, toliko odrasla, jeli? Ali uglavnom se trudimo, odnosno pokušavam da ih naučim da postavljaju neke ciljeve, onako kratkoročne, i da pokušaju da dođu do ostvarenja tih ciljeva, pošto sve mi se čini da su sad u tom nekom uzrastu kada uglavnom dosta vremena gube na društvenim mrežama sa telefonima u rukama, a inače su dobri u sportu i da kažem u nekim drugim stvarima. Tako da uglavnom se radimo na tome. Ako si nešto uzeo da radiš, šta ti je cilj? Zašto radiš to što radiš? Eto. Tako da recimo to. Lepo. Hvala ti. Nikola Ranković kaže, a da li smatrate da su svi nadareni za nešto i da su nadareni možda oni koji su se pronašli u nečemu? Često ogroman trud pobedi talenat. Pa zapravo to je razlika među darovitih i talentovanih. Talentovani su oni koji su razvili svoje sposobnosti. Kažemo talentovan fudbaler. A daroviti ne moraju da ulažu veliki trud
i ne moraju da se realizuju na neki način. Tako da to je po nekoj definiciji osnovna razlika. I da li su svi nadareni za nešto, mislimo da je skup talenta izuzetno širok i da velika većina ljudske populacije nosi neki gen darovitosti. I u zavisnosti od sredine koja možda bude posticana i ne mora da bude, koja možda bude bezbedna i nebezbedna i tako dalje, dolazi do manifestacija tih talenata. Naravno, tu utiče i šta je sada interesantno, šta je u fokusu, šta se servira i tako dalje, ali generalno bez rada nema razvoja ni darovitih. To je vrlo jednostavno. Tako neko možda nosi potencijal, ako ne ulaže u njegov razvoj, on se neće razvijati, vrlo jednostavno. Dobro, to nam je posljednji komentar ili pitanje koje je stiglo do sada. Žao mi što Jasna nije sa nama. Ja ću se odgovoriti na pitanje koje sam postavio, da ne budem nekorektan. Najbolji savjet koji je moja majka meni dala jeste u odnosu sa drugima, sa dobrim ljudima koji me okružuju, kaže, prije nego što pomisliš nešto loše, kreni od pretpostavke da se niste razumeli. I možda je to nešto što mi najviše doprinu da ostavim dobrim odnosima sa svojim prijateljima, sa članom porodice, sa svojom suprugom, pa i sa roditeljima. Često smo spremni da osudimo u startu, a pritom nismo razumeli uopšte o čemu se radi. I onda ta jedna zadrška i pitanje, izvini, da li sam razumeo i šta si tačno mislila, može da nas spase jedne neprijatne epizode koja posle ostaje negde tamo zabeležena. Eto, to je recimo, kad treba da izaberem neki savjet, to bi bilo to. Stiglo jedno pitanje još za Gordanu. Koliko imate slobodu u osmišljavanju programa za decu u vrtiću? Šta vas inspiriše u radu sa decom? Povratne informacije o deci, iskustva kolega ili? Sloboda je sada trenutno velika, zato što sve počinje provokacijom. Provokacija može da bude izlazak iz vrtića, šetnja, može da bude neki predmet, može da bude neka reč, može da bude bilo šta. Recimo, juče je to bio dron, odnosno kofer, i šta se nalazi u koferu. Tako da uzbuđenje raste, pogađanja i tako dalje, sve dok nismo izašli ispred vrtića. Tako da, apsolutno imamo slobodu i upravo projektno planiranje nam je omogućava da prirodno idemo, da kažemo, kroz proces igre. To je to. Eto. Povratna informacija od dece i iskustva kolega, ako dobro vidim. Pa trenutno me inspiriš, odnosno najviše sam se okrenula ka jednoj maloj pčelici robotu koja mi je negde trenutno inspiracija za sve. Počelo je kao neko programiranje za decu, algoritamsko razmišljanje, a onda smo otišli u širinu pčela i njena dobra dela, gde u stvari smo počeli da istražujemo koliko su pčele važne, pa zašto se deca plaše pčela, pa ne znam, strahovi, pa superheroji. I tako jednostavno se priča nadovezuje prirodno, tako da tu može da se istražuje i matematika, iz, da kažemo, košnice i tako. Sad si pomenula baš, da kažemo, prirodne mehanizme učenja. Pomenula si istraživanje, deca vole jako da istražuju, ili tako? Pomenula si učenje kroz igru. Mi smo programirani da se igramo, to nije slučajno. Većina sistera tako razvija svoje najvažnije veštine. I postoji još jedan mehanizam, to se zove oponašanje. Nas deca snimaju i oponašaju. Kakvi smo mi prema njima, tako će oni biti prema svojima. I to ne treba da zaboravimo nikada, da smo mi njihovi veliki uzori. I mene srce boli kada neki nastavnik to ne shvata. Oni ne shvataju koliko su značajne osobe u životu te dece i kada se ponašaju, reći ću, evo, bez integriteta. Eto, tako ću da kažem, na lijep način. I eto, apelujem na sve te nastavnike da budu svesni kako veliku ulogu igraju u životima svojih učenika. Da vidimo još šta kaže Ivana Gajica. Ponašno ste rekli darovitost i talentovanost.
po ovome što ste rekli, darovito i stado. Dobro. Da li je to u jednakosti? Ne znam, nije razumem pitanje. Da, da li misli da je to u jednakosti? Nikola Stevanović, pozdrav za Gocu od deteta kom je bila vaspitač. Eto, Gocu, dobila si i pozdrav. E, baš lepo. Pozdrav za malu Micu. Znam je što i Ivanino pitanje razumem, ali Gero može da ponovo napiše, pa ćemo rado odgovoriti. Dobro. Cijelo pitanje, da. Dobro. Čekam još malo. Pa ništa, meni je jako žao što se Jasna nije ponovo priključila, ne znam šta se desilo. Htjela da je pitam. A da li su sinonimi? Ona kaže... Ne, nego 170 naučnih radova. Htjela sam možda da je pitam kad i kako. Ali od nekog Jasno, da, Jasno. Ja, Jasna je veliki radnik. Veliki radnik, ona je uvijek dođe s interesantnim temama, sa velikom energijom na te konferencije. Po meni ona je to jedan ukras konferencije i uvijek mi je drago kad je vidim. Mi smo se vidjeli i mimo toga, i mimo tog događaja i uvijek ona neko nosi energiju, neke nove ideje i stalno nešto radi. Pravo darovito dete što bi rekli. Tako da je izuzetna. Ja mislim da to nisu sinonimi, zato sam rekao. Znači, talentovani su oni koji ulažu velik trud u razvoj, u razvoj nekih sposobnosti, daroviti, imaju ogroman potencijal koji s lakoćom razvijaju. Također je potrebno da ulažu ovaj trud, ali to nije... Znači, daroviti ne moraju trenirati dva puta dnevno. I za manje vremena odlaze mnogo dalje od ostalih. To je razlika. Ali opet vraćamo se na ono što je, mislim da je Nikola isto pomenuo, da su lenji. Mi smo svi na neki način probrani lenjivci. Ja to kažem, ja čovjek je sumnjao u te moje podatke, ali svako živo biće zapravo ne može da opstane bez energije. I koliko ekonomično trošimo energiju, toliko smo uspješni u preživljavanju. I ne treba zaboraviti da živimo u jedinstvenom trenutku u istoriji, da nikad ovakav trenutak nije postojao i da su ranije ljudi umirali u gladi. To je bila najnormalnija stvar. Danas neki čudan trenutak, više ljudi umire od posljedica previše, unosa previše hrane, a nego od izgladnelosti. Tako da, pa ništa. Uz eto malu žal što Jasna nije u prilici da nas pridruži na ovoj završnici razgovora, ja ću zahvaliti njoj ovako kad bude gledala snimak. A i tebi, Gordana, na lepoj priči i na lepim, da kažem, pričama koje si podijelila s nama. I ništa, samo da poželim da se ponovo vidimo na nekoj konferenciji o darovitosti koju, eto, svjetskim okolnosti Mensa Srbije svojim partnerima organizuje i na nekim drugim događajima sličnim. Evo, Jasna se pojavljuje, kako mi se čini, jeste. E, super. Tako da ću moći i uživo da se zahvalim. Ja sam se vratila. E, pa dobro se vratili. Ja sam baš zatvarao. Zahvalio sam se i Jasni koja nije bila prisutna i Gordani koja jeste na lepoj priči. I meni uvijek zadovoljstvo s vama da podelim trenutke. I rekao sam da se nadam da se uskoro družimo na nekim novim događajima, obavezno sljedećoj konferenciji o darovitosti koja ima posebno mjesto u mom srcu. I kao što je Jasna rekla, da je bila tužna što je otkazana prošle godine, ja sam onda shvatio zapravo koliko meni ta konferencija znači i koliko mi nedostaju ti osmesi, pametne priče i izuzetna dobra energija koju tamo svi napunimo se kao telefone na punjaču, da kažem, kao neke baterije i posle godinu dana idemo na tom talasu. Niste jasno da vas čujemo još malo za kraj. Ja se potpuno slažem sa ovim i meni je jako drago i zbog ovog poziva za danas, a i svakako planiram da učestvujem i ove godine, mislim ove sledeće godine na konferenciji i u svakoj narednoj i zaista je to toliko jedan lep osjećaj i predivna atmosfera i bilo bi mi jako žao da to propustim i drago mi je što smo se evo svi upoznali i što ćemo i dalje možda i sarađivati i na nekim drugim projektima. A Jasna, vi ste ove godine i upali u tim koji realizuje konferenciju. Da. I znači, pojačani smo osjetno, to sam primetio, jako dobro ste vodili taj dan. Ja sam taman htjela da kažem svake čast organizatorima kako su ovo organizovali, sad je malo bez veze pošto sam ste i mene na kraju uključili u te organizatore, ali stvarno svaka čast na načinu na koji je sve vođeno u ovim teškim uslovima i stvarno ja sam se osjećala predivno dok sam u svemu tome učestvovala. Sljedeći godin može samo da bude bolje u suštini. Sad imamo i to iskustvo u
hibridnom radu. Umeđu vremenu, Gordana ima jedno pitanje za vas, pa evo, Gordana. Pročitala sam da ste napisali preko 170 naučnih radova, pa je moje pitanje kako, kad? Treba izbrojati do 170, a ne napisati toliko radova. Dobro, neki od tih su samo saopštenja na konferencijama, ali svakako ima tu i radova. Prosto, to je naša profesionalna obaveza. Od nas se to očekuje, a i to je nešto u čemu volimo da učestvujemo. To su rezultati naših istraživanja i prosto neki stav u naučnoj zajednici da samo istraživanje nema svrhe ako pri tom i ne objavimo rezultate koje smo dobili. Tako da je to nešto što mi prosto što se od nas očekuje da radimo, a i nešto u čemu volimo da učestvujemo. Tako da, to je jedan lep deo našeg posla. Naravno, nastava je jedan deo u kojem ja možda najviše uživam, ali ovaj deo bavljenja naukom je takođe veoma zanimljiv. Eto, ništa, Gordana, imaš još 160 radova da napišeš i objaviš. Ide to brzo kad jedno krene. I da shvatiš to kao obavezu. Da. Ništa, jasno, čujemo se posle da mi malo date neke instrukcije. Naravno, sve što god bude trebalo. To mi služi umrežavanje. Hvala još jednom. Hvala svima koji su bili s nama i koji će kasnije pogledati, da kažem, ovaj snimak. I veliki pozdrav sa željom da nastavite da radite sa darovitima tako punim srcem kao do sada. Hvala. Veliki pozdrav i vidimo se na sledećoj konferenciji. Najkasnije. Najkasnije. Naravno.